Televizija Plus realizuje projekat podržan od strane Gradske uprave grada Kruševca koji nosi naziv Čarapansko srce Kruševca. Mi se nalazimo na otvorenim bazenima sportskog centra. Otvoreni bazeni sagrađeni početkom 80-ih godina, godina kada sam ja i rođena, i negde upravo su otvoreni bazeni moje omiljeno mesto u gradu Kruševcu, o čemu će govoriti i naš projekat. Naime, cilj ovog projekta jeste da nas Kruševljani povedu na svoje omiljeno mesto u gradu u kome su rođeni, bilo da je to neko kulturno mesto od istorijskog značaja, kulturna ustanova, sportska ustanova ili možda neki klub, restoran, kafić za koji su emotivno vezani i koji bi svakako predložili posetiocima ovog carskog grada da vide. Roditelji su me kao malu dovodili na otvorene bazene. Godinama unazad svako leto ovde provodim, ovde su se rodili neke prve simpatije, a danas i svoju decu vrlo često ovde dovodim. Moje omiljeno mesto, a povedite me sada i vi na vaše. Lipovlad, Solum, Stari napredak, Top, samo su neke od poznatih kafana Lazarevog grada, koje više ne postoje, a koje oni malo stariji Kruševljani pamte i za koje ih vežu brojne uspomene i lepa sećanja. Može se reći da su s godinama ta pojedina mesta postala za neke generacije kultna, te ne postoji družina koja ih u razgovoru ne pomene u nekom pozitivnom kontekstu. Svaka od pomenutih kafana imala je redovne goste, a uspomene se prepričavaju i dan danas. Kruševac i danas ima puno popularnih lokala, mnogo više nego nekad. Mnogo je kafića, restorana, klubova, ali pravih klasičnih kafana kao nekad gotovo i da nema. Nebojša Rajčević, poznatiji kao Rajko, Kruševljanin, nekadašnji košarkaš, košarkaški trener, a danas sportski radnik, prisjeća se lokala koje je on posećivao kao mlađi i u kojima su generacije rođene 60. i 70. godina provodile najviše vremena. Mi se nalazimo u jednom kruševačkom lokalu sa Nebojšom Rajčevićem, dugogodišnjim sportskim radnikom. Dobar dan. Dobar dan. Evo, pozvali ste nas u jedan kruševački kafić nadomak hale sportova. Koje je ovo mesto i zašto smo odabrali baš ovu lokaciju? Prvo, hvala na pozivu. Pa drugo, došli smo u kafe Paralele. To je kafić u kome sam provao mnogo vremena i kao neko ko je bio nekad mlad i posle i kad su me godine stizale, dugo sam igrao ovde košarku za napredak, bio trener i sa OKK Kruševcom i sa napredkom, i naravno kafe Paralele su bile mesto našeg sastajanja, našeg uspeha, naših poraza, naših radovanja. Mnogo vremena smo proveli tu i kad je bilo lepo i kad je bilo tužno, provodili smo mnoge godine i nove godine, tako da me za Paralele vežu stvarno velike, lepe uspomene. Projekat koji realizujemo nosi naziv Čarapansko srce Kruševca i negde nam je cilj da ljudima iz čitave Srbije, ali iz inostranstva, koji dođu u Kruševac, prikažemo neka kultna mesta. Bilo da su od istorijskog značaja, neke kulturne ustanove, ali i poznati lokali, kafići, kafane. Eto, Paralele, jedna od lokacija gde ste provodili vreme kao mlađi, gde i danas dolazite. Da, to je jedno od mesta koje sam imao, pošto ja imam mnogo godina. Ja moram sad malo da naglasim za ove mlađe naraštaje, njima sigurno ne bi bilo niti interesantno. Mi smo imali izlaske dok smo bili mladi do 10 sati uveče i ko ne dođe kući u 10, zaključena vrata. To je sad sigurno njima nepojmljivo, jer znam da oni sad u to vreme izlaze u kafiće, izlaze u grad. I sad kad vratim malo vreme i godine mnoge unazad, prvo neko mesto koje sam kao mladić, kao gimnazijalac, otvorio se preko puta glavnog ulaza u gimnaziji, otvorio se kafić Krug. To je bilo mesto dok smo bili gimnazijalci, gde smo se
čim izađeš iz gimnazije, odmah si ulazi u krug, to mesto više ne postoji. Nažalost, bilo je stvarno jedno lepo mesto gde smo se skupljali tih gimnazijskih dana i uživali. Onda, posle toga, otvorio se kafić Popaj. To je mesto u kome smo provodili mnogo vremena. Znači, mnogo vremena, to je u Nemanjinoj ulici, tu je sad blizu kafić Ordinacija, pa odmah iznad je bio kafe Popaj, svi su tu dolazili, bilo je stvarno dobro mesto. Dalje gde smo išli, postoje Rubin, koji godinama još više ne radi, tu smo išli na pivo, jedno do dva piva i pomfrit. Tu smo izlazili, to je bilo mesto gde smo bili. Onda, šta smo još imali, imali smo neka mesta da, na primer, eto, pored Rubina, pa tu je bio i ono gde smo išli, najviše mi smo ga zvali Sorac, to je mesto, tu su držali Pelivani, preko puta bioskopa Kruševac, tu smo išli, naš poznati lokal za veliki odmor i za kolače, bio je kod Muše, i to su neke stvari koje su bile u tim gimnazijskim danima. Znači, to je nešto gde smo mi provodili stvarno mnogo vremena i mnogo lepih trenutaka i stvarno su bila lepa i kultna mesta za izlaze tada. Pošto sam se bavio košarkom i igrao, mi smo se dosta družili. Čini mi se, za razliku od ovih generacija koje se sad bave sportom, mi smo se družili mnogo, mi iz kluba. I pre utakmica, i posle utakmica, i posle pobeda i poraza. I baš je to bila ona naša hemija koju smo imali. Znači, stvarno smo bili dobri drugari i za zabavu, a kad je trebalo i da se igra i za utakmice, tu smo bili isto dobri. Znači, tu kao sa mojim saigračima što se tiče odlazaka, imali smo jedno mesto, tu je blizu, evo ga tu, zvalo se Srce, preko puta Doma zdravlja. Tu smo provodili vreme i pre utakmice i posle utakmice, pogotovo posle pobeda ostajali smo i do kasno. Čak nam je gazda ostavljao i ključ od kafića, kad pobedimo da mi tu proslavimo. Za neke koji ne znaju, duže se samo ostajalo gde je sad stadion, bio je stadion Borca iz Bivolja, mi smo zvali restoran Bela Boca, tu se ostajalo posle 12 sati, tamo smo išli kad smo proslavili neke pobede. To su neki lokali koje u to vreme smo stvarno eto i posećivali. Naravno, postoje na Bagdali isto restoran, gde su sad bazeni, bilo je muzike. Eto, to je ono što se tiče naših odlazaka. Mislim da je bilo druga vreme, drugačije vreme, stvarno. Sad postoji mnogo više kafića i sve je to okej, drugačije se to i gleda i drugačije se organizuje. Mi smo imali i kućne proslave. Znači, u to vreme, baš zbog toga, zbog nedostataka tih mnogih mesta na kojima smo izlazili, imali smo i te kućne proslave, kućne partije, kućne zabave. Gde smo se skupljali, juckali, malo nešto jeli, slušali muziku i uživali. Možda mesto za koje ste emotivno vezani? To je sigurno mesto, to je Kolima. Tu smo proveli baš mnogo vremena i sa mojim drugarima, kumovima, prijateljima, sa mojom suprugom. Tu se iskreno ostajalo od 8 uveče do 8 ujutru. Pogotovo u subotu, subota na nedelju. Znači, to je mesto koje je držao moj drug prijatelj iz škole, Mita, Kolima smo ga zvali. Nekad je bio Mita Kajgana, pa je ostao Mita Koliba i to je stvarno bilo mesto gde smo proveli mnogo vremena. Tu sam čak i organizovao proslave i rođendane i za mog mlađeg sina i sve neke naše rođendane, proslave novih godina u tom nekom periodu kad smo već imali neke godine porodično, kažem, sa kumovima, sa prijateljima, gde smo zajedno izlazili po 10-12 za stolom, nam to se sećam, bilo je stvarno lepa muzika, svirali su Mikica i pokojni Bokica, naši drugari, i to je mesto za kome u tom periodu vežu stvarno mnogo lepih i mnogo prijatnih trenutak i uspomena. Od 8 do 8 i sigurno da postoji pesma koju i po više puta za jedno veče naručite. Ima više pesama, ali naravno moja pesma je vezana za moju suprugu i sve bih dao za Ljiljanu. Ostavite cvet na polja, ostavite cvet
to je pesma koju ja uvek naručujem kad se malo i više i popije i kad čovjek da sebi više oduška, ali eto, to je pesma koju naručujem. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu, sve što sta od života ja dao za njidanu. Ima još puno pesama, tih narodnih pesama. Ja sad, na primjer, volim puno, uvek zaboravim kako se zove pesma, ali uživam uz Lexington band i kako se zove pesma. Idemo u korak sa vremenom. Da, moram i ja, iako su godine, ali eto, to je nekako mi pesma koja mi daje neko posebno raspoloženje, vesela je pesma. A u moje vreme slušali su se neke druge stvari. Mi smo mnogo više slušali sve prave, stare, klasične narodne muzike, gde su dominirali Toma Zdravković, Tozovac, Cune Gojković, Silvana Arnenolić. Čak sad vidim i kroz ovaj film koji je bio Toma, kako su se ljudi vratili tim nekim starim i lepim pesmama. Posle Miroslav Ilić, eto, to su te pesme. E, mi smo mnogo više slušali, iskreno, ja isto pogotovo, slušali smo rock and roll, slušali smo pop i rock muziku. Nekako smo rasli uz te pesme i bilo nam je stvarno lepo. I te godine između 80-ih i 90-ih, pa posle malo, nešto posle 90-ih, bilo je mnogo grupa, kažemo, Bijelog dugmeta, Riblje čorbe, Bajaga, Električnog orgazma, Party Breakersa, hrvatskih grupa, Jure Stublić, da ne nabrajam, znači, Pardi Valjak. Znači, mi smo, zato, uz tu muziku najviše vremena provodili, veselili se, rasli i uz ove stare, dobre narodne pesme. Sada da vam dođu gosti iz nekog drugog grada, iz inostranstva, koje je to mesto na koje biste ih obavezno poveli? Pa evo, to je sad malo problem. Više nemam neko mesto gde smo puno izlazili i gde izlazimo. Znači, to je neka različita mesta, naravno sa godinama, drugačije se čovjek i ponaša i drugačije se ponaša u kafani, jednostavno. Znači, volimo bi da odem u Konak, to je jedno fino, prijatno mesto, restoran da bi odveo moje prijatelje, Prerovo, znači, to su mesta gde bi nekako malo mirnije, gde bi sa prijateljima pričao, eto, to su ta mesta gde bi odveo moje drugare na neki ručak, večeru, skoro smo i bili, eto, čini mi se da, eto, to ta mesta gde se sad drugačije ponašam, jednostavno, eto, to je to. Ja iz pouzdanih izvora znam još jedno mesto za koje ste emotivno vezani, a to je planina Jastrebac. Naravno, to je emotivno mesto, jer tu sam pravio i organizovali su skladbu moju i moje supruge na Jastrebcu. Tu sam napravio punoletstvo mom starijem sinu, 18 godina. Tu sam napravio kampove, što se tiče omladinskog školskog kluba Kruševac, 3 godine. Jastrebac je jedna divna planina, stvarno puno je volim i volao bi tamo da odem i vidim da se tamo i gradi, što mi je baš posebno drago. I stvarno, eto, to je mesto, podsjetili ste me, znači, Jastrebac je mesto gde su se desile mnoge lepe stvari u mom životu, možda i najlepše. I možda samo za kraj jedna poruka za mlađe naraštaje. Za mlađe naraštaje, pošto ja sam i dalje u sportu, i dugo sam u sportu, i družim se sa mladim ljudima, i stvarno se trudim i da ih shvatim i da ih razumem. Drugačija su vremena, mobilni telefoni, internet, sve je to mnogo dostupno. To u naše vreme nije bilo. Ja kažem, ajde neka slika, mi u naše vreme i u kafiću kada je bio Popa i Krug, u Rubin, mi nismo imali mobilne telefone, slikamo, ako ne iđe neki fotograf, a retko je najlazio, mi bi imali te slike, tako da nema mnogo slika iz tog perioda. Znači, pa njima bi preporučio da se malo više opuste, da se malo više druže, da kad izađu u kafići ili izađu sa prijateljima, sa devojkom, sa drugarima, te mobilne telefone stave sa strane, stave u džep, isključe, da pričaju, da slušaju jedni druge, da znaju šta se dešava nekom njihovom prijatelju, da budu mnogo bliži jedan drugom. Mi smo u naše vreme znali sve iako nije bilo mobilni telefon. I da li je nekom bila potrebna neka pomoć, da li se neko zaljubio pa je loše volje, da je neko imao neku povredu, da li je bolestan.
stvarno smo se trudili da pomažemo. Mislim da toga ima manje. Ja bih im stvarno poručio to, da budu mnogo bolji prijatelji i drugari jedni drugima, da se mnogo više druže, naravno, razumem i internet i mobilne telefone, malo to stavite sa strane, gledajte jedne druge u oči, gledajte što više da budete pričati dečacima sa devojkama, da malo više vremena posvećujete vašim devojkama, vašim suprugama, jer je to osnov za mnoge stvari u životu. Budete sigurni i dok se zabavljate i dok ste u porodici, to je jedan osnov, jedno poverenje, jedna dobra stvar za budući život. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. A mi ćemo sa nestrpljenjem iščekivati gdje će nas naš sledeći sagovornik povesti.